Evo ovako, Vlado, pošto se moj kanal generalno bazira na futbalskom sadržaju, što na terenu, što kroz futbalske simulacije, FIFA, PES, Football Manager generalno, ti kao, mogu samo da kažem, jedan od najboljih sportskih novinara sa ovih prostora. Mislim, ne zato što si ti ovdje, ja to stvarno tako mislim. Da li bi eto mogu da kažeš ovoj mlađoj publici što gleda i koji možda bi htjeli jednog dana da budu i sportski novinari, da rade recimo za sport klub, bilo koju veću televiziju. Da li iz tih igrica, ako se pravilno gleda, mogu da nauče neke stvari i da se unaprede? Apsolutno, mislim, to je dokazana stvar, veliki broj mojih kolega je tako počinjao. Ti realno u jednom periodu, sada naravno internet je vrlo jednostavan i mnogo stvari možeš na njemu, ali recimo tamo od negde 90-ih još uvek internet je bio onako dosta slabo razvijen, mali broj sajtova, doći do njih, morao si da pamtiš adrese, bukvalno si zapisivao gde, adrese sajtova klubova da bi mogao da dobiješ informacije o njima. I u to doba su igrice bile apsolutno ključna stavka za izučavanje bilo čega, zbog toga što ti možeš da gledaš nekoliko utakmica. Da, drugo da ne zaboravim, sada mi Arena i Eurosport zajedno prenosimo nekih 60 takmičenja fudbalskih. Ti si tada mogao da gledaš možda 5-6 ove glave, i to Engleze, Italijane, Špance, domaću ligu, Ligu šampiona i Ligu Evrope. To je otprilike bilo to. Pa onda Bundesliga se pojavila u nekom trenutku. Francuzi, ako se dobro sećam, nisu pre 2000-te krenuli. I ti si jedino tako mogao praktično da se obrazuješ sportski, tako što se gledaš, igraš i uz to napreduješ. Naravno, umeđu vremenu su igrice mnogo napredovale u smislu da pokušavaju da budu jako sa stanovišta igrivosti nisu više toliko simulacije, sve su arkadnije, jedna i druga, FIFA posebno, ali što se tiče podataka o igračima, pokušavaju da budu što je moguće tačniji u smislu da ih dobro ocene, da naprave da izgledaju kako izgledaju, da skidaju poteze njihove, kako to znači ti tokom prenosa utakmice ili da pišeš o nekom igraču, jer bukvalno izgleda kao neka ono mini školica, kao to kao informacija na isti način na koji tretiraš i Wikipediju ili tretiraš neki klubski sajt ili slično. Ali mnogo i, kako da kažem, ne znam, valjda zato što živimo na ovom području ovde, neki to smatraju kao, ma, dodata ne može da se nauči ništa, to je gubljenje vremena, to je ovo. Ali sve zavisi kako gledaš, ja mislim ako gledaš na pravi način, ja recimo mogu ti kažem šta sam ja sve iz igrica, pogotovo fudbalskih naučio. Meni je geografija bio prelagan predmet u školi, uvek sam imao najbolje ocene iz tog predmeta, zato što sam te zastave koje vidim u igrici, ti sa 10 godina kad igraš neku igricu i vidiš da piše recimo Netherlands, a ne znaš engleski, ti odmah odeš, otvoriš atlas da vidiš koja je to država, jer po zastavi jedino znaš, i ti kad vidiš da je to Holandija, automatski vidiš odmah glavni grad, koliko ima stanovnika, pa gde se nalazi. Recimo, to je jedan primer. Ja sam recimo tako učio, i onda je engleski jezik, dodatno plus šta sam naučio iz igrica, pogotovo futbolskih, ja to jedino igram. Ako se, ja mislim, na pravi način pristupi tome, mislim da može dosta da se nauči, ne samo kroz futbal, nego i kroz druge stvari. Ja ne znam da li se slažeš sa tim. Ma, ja, mislim, ja generalno mislim da apsolutno iz svake situacije u životu čovek i može i treba da uči. Tako da igrice apsolutno tu, ali činjenica jeste da ti daju tako lepo sažvakano znanje na ovu temu. Mogu jako lepo da te spreme za to, ovo što si rekao, geografija, ja sam zaista takođe kroz futbol geografiju učio istoriju posle i jezike i sve po redu i ja sam gledajući mađarski sportski pregled za vreme ratova, pošto su tamo dali više golova nego na TV Novi Sad, Mađarska je puštala više golova nego TV Beograd. 90-ih naučio sam broja na mađarskom, pa učiš druge stvari redom, tako da mislim da apsolutno kroz sport naučiš mnogo, mnogo toga, a igrice su zaista jako, jako su ti bukvalno kao shortcut za nešto, dobiješ kompletnu informaciju o nečemu na jednom mestu i ukoliko se udubiš i ukoliko lepo pratiš, možeš zaista mnogo toga da naučiš o tom svom sutrašnjem poslu.
što kažeš ti, pomaže ti posle tokom prenosa, recimo danas mnogo igrača ima skenirano lice, ti lako njega posle prepoznaš iz daleka da mu ne vidiš ime i prezime, ne znam kako, ali eto, zapamtiš ga valjda iz igrice. Ne samo to, nego sada više se ne prenosi samo 5-6 najvećih lige, sad se prenosi zaista sve i svašta. Mislim, mi radimo i Finsku, i Gruziju, i Estoniju, i kad radiš takve stvari, neviđeno ti znači ako si ti na te likove negde naletao ranije, a nemaš baš mnogo opcija, jer znaš, kad su u pitanju ovi Englezi, Španci, to su ipak veliki futbaleri koji znaš u svakom slučaju nekog. Međutim, odakle ćeš u normalnim okolnostima upoznati lika iz Estonije, osim ako nije za reprezentaciju njihovu, ako ga nisi negde sreo u igrici. A u igrici ga sretneš ono kad kreneš ono filteri pa pokušavaš da kupiš jeftinog igrača za četvrtoj engleskoj ligi ili tako nešto. Toliko igrača se promovisalo kroz što, kroz najviše Football Manager mogu da kažem, tu se najviše baš igrača ono promovisalo, gde su neki se posle i ostvarili kao veliki potencijali, kao što se tamo predviđalo, dobro neki i nisu i danas ostali upamćeni kao legende Football Managera 5, 8, kao Freddy Adu i tako dalje. Ali evo, znaš onu izjavu Pionteka koji je rekao kad je dolazio u Dženovu, ja nisam znao svoje saigrače, onda sam upalio FIFA i video ko su mi saigrači. Da. Eto, Znam, još pisao sam o dodatan tome plus. knjizi. Izvini, samo da se vratim na ovo prethodno. Koja beše to u Svonsi uradio? Neki od igrača znam da kada je Svonsi kupio u prvoj godini kad su ušli u Premier ligu, da je prvo uključio menadžer da ih vodi jedne godine, mogu da upozna sve igrače ko šta radi i ko se kako ponaša na kom delu terena. Tako da, ali ja sam zaboravio, pošto prošlo 7 godina, ali znam da je baš bila ta situacija i ja uzeo menadžer i kao odigrao celu sezonu. Pa ne, može, pa znam ja neke trenere, to sam čitao isto po portalima i to, da neki treneri kroz Football Manager pokušavaju svoju taktiku da isprobaju. Mnogo svet promenio, 10 godina unazad, promjena stvari koje su sada normalne nisu bile normalne. Ti si tada imao situaciju da tebi je nezamislivo da igraš sa zapada, ode u istočnu Europu ili na Balkan. Ti sada kada pogledaš lige po Balkanu, evo gledam sad Olimpijakos u ovim trenucima, oni ljudi imaju sve Francuze i Portugalce u timu, to nije bilo zamislivo pre 10 godina. Da ne pričam o tome da kupe neko iz Belorusije ili iz, ne znam, Moldavije. Znači ti onda gde ćeš da se informišeš ako ne tu? Sigurno nećeš da učiš rumunski jezik da po svetovima i gledaš šta se dešava, učiš menadžer i voziš. Ja samo PES kad igram, ali ni njega ne igram već dugo. Mislim, igram ga, ali retko, a FIFA baš ne. FIFA svaki treći, četvrte godine startujem, odigram 3 utakmice i ne mogu više. To mi nije mi zabavno uopšte. A PES mi nije više ni za što je bio nekada, ali šta da se radi. Ne, mora da se igra nešto. Meni je FIFA, mislim, ono, uvek ispred PES-a. Uvek. Ja ne, mislim, ja sam FIFA igrao 98. i 9. I to je baš bilo onako da sam igrao. I onda već tu negde od 2000. ne. PES sam igrao ludački celo deceniju sledeću. PES je tu ono, 8. 9. bio spektakl. I onda ono, poslednjih 10 godina onako, mlitavo i jedno i drugo, vrlo, vrlo slabo. Ne sviđa mi se ni jedno ni drugo. Ono što me generalno zabrinjava, to je osim što zaista sada kad pogledaš, ako sad startuješ igricu od pre 15 godina, ti vidiš koliko je sada grafika bolja, kvaliteta, sve, mi delo je gore. Znači, inteligencija kompjutera je katastrofa, koga uključuje, kad uključuje, kako reaguje, kad je njega bilo šta, bukvalno su mi nemoguće stvari. Kada ono, ti juriš nekoga u kontri i on neće ti uključiti igrača koji ga ima. Meni to nezamislivo da posle 15 godina slabije funkcioniše danas nego što funkcioniše od 2005. A zaista slabije funkcioniše. Tako da nemam pojma, mislim, to je ono što me generalno nervira. Mi smo sve vreme igrali PES, dok se zvao Winning Eleven, Japan, pošto je Japan se igrate, jeli? Znači, mi smo igrali u toj beloj tehnici, kad ti dođe japanska verzija igrice, i sad oni imaju neki sistem koji u to vreme nije bio kompatibilan sa našim, u smislu da si mogao da radiš stvari, ali da nije mogao da boju vidi, nego si ti mogao da gledaš crno-bela ti je slika. I ti sad na japanskom nameštaš igricu, igraš je u crno-bele, oni svi imaju po 3 boje na desu. Znači,
treba ti 15 dana da se navikneš na to da razlikuješ igrače koji igraju. A, ali zato igri bila spektakularna i isplatilo ti se sve vreme. Tako da, mislim, to pazi, to je još u vreme kad je Pixi igrao za Nagoj. To negde 2000-ita možda ili možda i ranije. 99, 98, 2000. Takve stvari sada u životu mi ne bi palo na pamet, sad me mrzi da učim ono, stojim i na stolu, mrzi me da ga ubacim jer ono, ne loži me toliko zbog toga što ne sviđa mi se kako izgleda. Verovatno zato što je danas online mod u svakoj fudbalskoj simulaciji prioritet i dosta se marketinške stvari vrti oko tih online modova i ljudi mnogo igraju to. I Apsolutno. zato ja Ma mislim naravno. da kompanije koje Pa prave kao EA i ono Sports. kreiranje onih kako se zove specijalnih timova i što mi je tako potpuno besmisleno mislim. I drugo, znaš, mislim, mene recimo takođe to užasno nervira. Ja kad sam pokušavao da igram to online, da vodim neku ekipu i onda igram, a protiv mene samo se ređuje Real i Barcelona, sada recimo City, kogod da u tom trenutku znači, potpuno mi je neverovatno da ljudi neće da probaju da igraju s nekom trećom, petom ekipom, nego ono, Real Madrid i sećam se igrao sam s nekim, znači dečko apsolutno ništa nije znao, ali ima Ronalda i Bale-a i sa igra 4-3-3 i stavi ovu dvojicu skroz u levi gornji desni ugao i ceo fudbal mu se sastoji samo šutne što jače može pošto zna da su njega dvojica najbrže na terenu. Kao ti gledaš i kao što igraš to uopšte, znaš, toliko vremena uložiš u nešto, a ne pokušaš da se usavršiš uopšte. Mislim, bilo koja fudbalska simulacija za onog ko samo želi da igra, bazira se samo na to Real, Barca, City, Paris Saint-Germain, Juventus i samo cepaj celu noć, što se A. kaže. Dok ja recimo ne, ja recimo volim Pa prvo da da. uzem Fulham, Swansea, kao što sam ti rekao, neki tako, pa i Vikom, zašto da ne, ono, zanimljivije bude meni nekako, ovo mi je, ne znam, nerealno mi je previše, onako, mislim, malo se potrudiš, malo ono, malo drugačije, ali opet, ljudi očigledno ne razmišljaju tako, kao što ja i ti razmišljamo, sad sam malo možda stavio sebe u isti kontekst kao tebe, ali... Dobro. Ako tako razmišljaš, to je potpuno okej. Okay.